Zumeš, ova se prepoznaje, druže, vidi ova FL. To možeš zapamtiš u dva kruga koja je karta, druže, nema jebati. Ja to ćemo FL da obojimo. Staj. Šta si ti smiješ, mama? Se jebavaš ovdje na starije ljude. Naopako, nikada u životu. A da, ako je vama zajebavac. Ne znate vi naše muke. Ne znam, to si upravo. A vidi se postaje lod mamuma, znam šta ću dobiti. Moga. Imamo Prijepolje jedna planina, isto Kamena Gora se zove. I gore isto kako je lijepo, isto gore su isto vikendice sagradili. Nema Prijepolje, samo živi malo zimi i ljeti. To ti je to. To ovo ostalo. Bolj bež. Ostalo, moj brat. S čim napuni, čim je ovaj završi osmi razred ili ti gimnaziju srednju, odmah ide. Ne vidi se sad, Jaško. No, dobro je, bre, čovječe. Šta ti je, pa poći? Se vidi to. Stavi ga tako. Meni drago što Kruna voli da ide u Prijepolje. Kako ti neće biti drago? To mi je najdraže. Moj Miloš zavolio Zlatibor. Sad smo bili 10 dana, ja bio sa Krunom po cijel dan i ona s majkom mojom išla. A da mislite s njima kako je kad ona... E, moj brate, majka. Preporodi se žena. Pih. Pozdravi mi majku staru. Znaš, ovdje ima 52 karta, treba se drkat s 52 karta, razumeš? Meni je teško, znaš zašto ti? Zato što nemaš šta da radiš. Naravno. Igra ti živice. Ne razume to ona, ona misli sve onda ja te tek tako je to. Ne razumem. Sombor je druga priča. Da, Sombor je zajedno. E, a koliki je Sombor? Nije mali grad. Pa nije. Malo manje od Novog Sada. Dobro, malo svakako je manje od Novog Sada. Kažu da je fin Sombor, a? Da. I Sombora je Jokić. Svi su ti. Svi su ti, Vojvođani. Jokić i Rebroča. Da. Gradovi. Rebroča je kuća do moje. A? Rebroča živi kuća do moje. Jel? Znaš onu pesmu, živjela je nekad u kući do moje. Da. A ja sam i tada sanjao nas dvoje. Željko Rebroč. Gdje je sad? Mi smo odrasli.